Até o posto você sabe. Na ovogodišnjem obeležavanju Dana Evrope, koji organizujemo u saradnji sa gradom Subotica, Kancelarijom za mlade grada Subotice i Italijanskim kulturnim centrom Piazza Italia, Dan Evrope prvenstveno ima za cilj povećanje informisanosti građana o Evropskoj uniji, njenim državama članicama, institucijama, pa i o samom procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Ovim događajem također želimo da obeležimo i 60. godišnjicu potpisivanja Rimskih ugovora, kojim je uspostavljena Evropska ekonomska zajednica, preteča današnje Evropske unije. U okviru ovogodišnjeg programa, pored štandova sa publikacijama EU Info centra i partnerskih organizacija, također će mladi subotički umetnici predstaviti svoje radove u okviru aktivnosti Moj grad, grad interkulturalnosti, koji se sprovodi u sklopu projekta finansiranog od strane Evropske unije, regionalna platforma za učešće i dijalog mladih Balkana. Koliko su mladi ljudi informisani o Evropskoj uniji i pridruživanju? Svakako nam je glavna ciljna grupa mladi ljudi u Subotici, pošto naravno veoma nam je bitno da mladi već sada saznaju što više informacije o Evropskoj uniji. Takođe ovde imamo i publikacije koje su baš i vezane za mlade, za mogućnosti koje mlade imaju što se tiče studiranja, što se tiče raznih razmena, mogućnosti koje Evropska unija pruža. Tako da u tom smislu želimo što više mladih da povučimo na ovom manifestaciju na taj način da ih uputimo. Imamo saradnju sa lokalnim subotičkim mladim umetnicima koji su se uključili u ceo ovaj događaj u okviru našeg regionalnog projekta za participaciju mladih na lokalnom nivou. I u okviru tog projekta imamo aktivnost Moj grad, grad interkulturalnosti. Tako da smo u sklopu proslave Dana Evrope danas u saradnji sa tim mladim umetnicima napravili i tu propratnu aktivnost vezanu za interkulturalnost Subotice. I u okviru te aktivnosti smo izabrali u saradnji sa umetnicima 7 poznatih istorijskih subotičkih ličnosti koje su doprinele interkulturalnosti grada. I ti umetnici su na svoj neki svojstven način njih naslikali ili već prikazali u zavisnosti od stila koji konkretan umetnik koristi, i to će danas ovde biti izloženo. Tako da to je nekako bio simpatičan način da se i praktično kroz umetnost malo obogati ovaj sadržaj današnje proslave. Koliko mladih umetnika je učestvovalo? Učestvovalo je 5 mladih umetnika i 7 ličnosti su danas iskorišćene, ali kao što rekoh, dakle, same ličnosti su umetnici birali, tako da eto, to je nekako po njihovom izboru bilo. I sugrađani danas mogu da vide koje su to ličnosti i da pročitaju nešto o tim ličnostima u našim pamfletima i na ovim tablama, tako da i naravno da pogledaju radove, da uživaju u radovima. Srdečno vas pozdravljam na tradicionalnom obeležavanju Dana Evrope, koji organizuje, kao što smo čuli, Centar lokalne demokratije u saradnji sa gradom Subotica i Kancelarijom za mlade grada Subotice i Italijanskim kulturnim centrom Piazza Italia. Širom Evrope danas se obeležava 9. maj, dan pobjede nad fašizmom i Dan Evrope, kojima se obeležavaju završetak Drugog svetskog rata u Evropi i početak stvaranja Evropske unije. Pored toga što naša zemlja još nije punopravni član velike porodice Evropske unije, u Subotici se već tradicionalno obeležava 9. maj, Dan Evrope. A zašto mi to činimo? Jednostavno, jer u potpunosti podržavamo i prihvatamo njene fundamentalne vrednosti kao što su mir i solidarnost. Ove godine navršava se 67. godina od pokretanja inicijative za stvaranje današnje Evropske unije. U zemljama Evropske unije poseban značaj ima Dan Evrope kao dan koji je označio prekretnicu odnosima evropskih zemalja i otvorio put stvaranju zajednice zemalja na tom kontinentu. Dan Evrope 9. maj ustanovljen je kao dan sećanja na deklaraciju francuskog ministra spoljnih poslova Roberta Schumana iz 1950. godine, koja se smatra prvim zvaničnim korakom u nastajanju Evropske unije. Deklaracija je bila predlog bivšim neprijateljima Francuskoj i Nemačkoj da uspostave organizaciju koja će zajednički upravljati njihovim industrijama uglja i čelika, kako se rat u Evropi nikada ne bi ponovio,
Predlog je doveo i do stvaranja Evropske zajednice 51. godine, preteče Evropske ekonomske zajednice, odnosno današnje Evropske unije. Možemo sa sigurnošću reći da su osnovi evropskih pridruživanja i evropske zajednice vrednosti i principi koji su proistekli iz antifašističke borbe i pobjede nad fašizmom na postulatima tolerancije, mira i čovjekoljublja, humanosti i saradnje. Subotica će uvek negovati tradiciju slobodnog evropskog grada. Naš grad predstavlja primer evropskog grada koji promoviše i neguje evropske vrednosti multikulturalnosti, multietničnosti, u kojim se prepliću različite nacionalnosti i kulture. Savremena Evropa je zasnovana upravo na ovim principima, a Subotica će kao tak postati verna svojoj evropskoj tradiciji i promociji evropskih vrednosti kojima se sa pravom i ponosi. Földjeim és uraim, kedves szabadkaiak, szeretettel üdvözlöm Önöket a hagyományos európai napi rendezvényen, melyet a Helyi Demokrácia Központ szervezetnek Szabadkaváros önkormányzatával, Szabadkaváros ifjúsági irodájával és a Piazza Italia olasz kulturális központtal közösen. Európa szerte ma május 9-én ünneplik a fasizmus feletti győzelem évfordulóját és Európa napját, vagyis a II. Világháború végét és az Európai Unió létrehozásának kezdetét. Az idén van a II. Világháború végének 72. és a mai Európai Unió létrehozására irányuló kezdeményezés 67. évfordulója. Az uniós országokban különös jelentősége van ennek a napnak, amely fordulópontot jelentett az európai országok közötti viszonyok alakulásában, és egyben utat nyitott a közösség létrehozása előtt. Május 9-én emlékezünk meg arról a történelmi jelentőségű nyilatkozatról, amelyet Robert Schuman francia külügyminiszter írt alá 1950-ben, amely az Európai Unió létrejöttének első hivatalos dokumentuma. A nyilatkozat egy új intézmény létrehozását szorgalmazta azzal a céllal, hogy összevonja és irányítsa az egykor ellenséges két ország, Franciaország és Németország szén- és acéltermelését, és ezzel megakadályozza a jövőben a háború kitörését a kontinensen. A javaslatból született meg 1951-ben az Európai Gazdasági Közösség és a mai Európai Unió elődje. Bizonyos, hogy az európai társulások és az európai közösség alapjai olyan értékek és elvek képezik, melyek a fasizmus elleni harcból és az afeletti győzelemből elednek, és a béke, tolerancia, emberszeretet és együttműködés postulátumán nyugszanak. Szabadka mindig is ápolni fogja a szabad európai város hagyományait, ez több nemzetiségű közösség tagjai számára az együttélés eszméje, rételem és azt jelenti. Pokusacsú parafrazirati Schumana i njegovu deklaraciju europsku na način da on je prilikom pisanja te deklaracije i razgovora o stvaranju Evropske ekonomske zajednice u tom trenutku kao preteče Evropske unije rekao po prilici da Evropa ne može nastati preko noći i odjednom, već na temelju različitosti i specifičnosti pojedinih država unutar Evrope iz koje će izroniti onda solidarnost među evropskim narodima. I upravo mislim da je današnji dan, Dan Europe, dobra prigoda, evo ovdje u Subotici, meni kao generalnom konzulu Republike Hrvatske, znači države koja već je članica Europske unije, prigoda poželjeti i ovdje u Subotici, ali naravno i cijele državi Srbiji, da što prije budu zajedno u istoj Europskoj zajednici u kojoj se nalazi i Republika Hrvatska, a nama, ne samo meni kao diplomatu ovdje u Subotici iz Hrvatske, nego i mojim kolegama iz Mađarske i Italije kao također članicama Europske unije, ne preostaje ništa drugo nego ovdje biti onaj dio vas, odnosno nas koji zajedno ovdje živimo, jer mi smo ovdje sad neko vrijeme, 3, 4, koliko već pol godina i nastojat ćemo biti vam na pomoć. U tom smislu ja čestitam ovim mladim ljudima koji uporno, evo, ja mogu reći svake godine skoro sve bolje i više i jače uspijevaju organizirati ovu priredbu da i u skoro vrijeme zaista budemo još jedan korak bliže iduće godine svakako tome da i Republika Srbija postane članica Europske unije u punom smislu te riječi.